Dobar dan, moji prijatelji, moji kreatori. Danas ću da vam pričam nešto što mi se desilo, a moj video dobit će ime Ne radimo nikome zlo jer se to vraća. Kao i uvek ja pišem najčešće ono što se meni desilo ili me neko motivirao. Za neko video. Pa da započnem. Mnogo od vas znaju da sam prije par godina napustila Makedoniju i preselila sam se u Crnu Goru. Zašto sam to uradila nije bitno, ali ko me prati, verujem da zna. U početku je bilo sve. Tu živim kao podstanar. Baraka je prelepa. Ima dva ulaza, jedan je moj, a drugi je od komšije. U barake, kao svaka baraka, sve se čuje ko i šta priča. Meni to nije smetalo, jer sam osoba koja živi svoj život. Kao vodolija uvek sam gledala da svima pomognem, a sebi ostavim na stranu. Ali, primetila sam da roditelje ovde, u ovaj deo, a svi znaju o kome pričam, nisu pazili na dete, nego šta je dete reklo, oni su mu verovali. A dete je bilo nestašno, nije učilo. Radio je sa ocem. Dobro, to je dobro jer bar se uči da nešto radi. Nije važno što, važno da radi. Ali u školi bio je jako slab. Slabi učenik. Od obrazovanja ne verujem da će nešto ni postići, jer nikomu ne pomaže. Ne daju mu nikakvu afirmaciju da ga potiknu. Ne daju mu nikakvu veru da kad bi nešto naučio, kad bi postao neko, da bi mogao da ima sve u životu. I ono što uradi, što drugima smeta, što drugima nanese zlo, da prihvati tu odgovornost, ne da laže da nije, a oni mu veruju. Odgovornost mora se prihvatiti. Iako je mali, ne znam koji razred na kraju, možda je dan već i završio, treba početi da meditira. Meditiranje je nešto lepo, prelepo, gde može da bude u svojoj tišini. Ovo dete nema prijatelja, nema nikog, jedino su mu tu otac i majka, koja niko, ni majka, niti otac obraćaju pažnju na njega. Kao da su bacili mačići, prvi mačići. I to malih, ne neko 30-40 godina, nego malih od 14 godina. Da je dete bilo malo bolje vaspitano, ne bi se desilo ono što se desilo. Ne bi se desilo da ih izbace iz prve kuće gdje su bili kao podstanari. Jer je i majka znala da laže. Pa i tu je nastavila da zabranuje ko sa kim da se druži. To ne valja. Prihvatite odgovornost. Svaki čovjek ima nešto u sebi dobro. Pa i ona. Pa i ona ima pravo da želi sa nekim da se druži, sa nekim ne. To je njen izbor. Nema tu šta da se priča. Ali kad izađe, uvek je bila nasmejana. To je dobra strana. To ne mogu reći ništa loše o tome. Ali mali. Jer se čuje u baraci. Kad nisu tu, to je vrištanje. To je
kao da se kuća trese, kao da je zemljotres, kao da ima neku zabavu, kao šta ja znam, a sam. Kad dođe neko, tišina, mrtva tišina. Jer to je vaspitanje. Nisam ja ovde da sudim. Ima ko da sudi. Ja ovde samo pričam ono što sam čula, ono što meni smeta, jer ja tu živim, ja tu spavam, jer ja tu odmaram popodne. I svako kad mu neko gazdi kaže, onda ispada da svi lažu, samo oni su u pravu. Pa imali su i pasa, moram ga spomenuti. Pas me toliko voleo, da me pratio svuda gde ide. Ali, kao što je bio neuhranjen, jedino sam ga ja hranila, sam hranila i mace i pa pse, sve što nađe, pa i ježa. Da me oklevete, da su zbog mene otruli, što znam da lažu jer su ga odneli negde da čuva plac. Da sam ga ja prijavila da pravi belju. Naprotiv, ja sam ga branila i od pse na samu plažu, a zabranivala sam mu da njušku ubaci u neku torbicu, izvadi neku kesicu, nešto za jelo. Gladan je. Jeo je samo hranu, hleb i vodu. To je bila njegova hrana. Ako ne voliš pse i mačke i životinje, pa nemoj ih im uzimati. To je odgovornost. Zato treba da preuzmeš, da ih hraniš, da ih čuvaš, da ih šetaš, da im stavljaš ampule, da ih kupaš. Oni mislili da ako ih ovo se okupa u more, da su sve buve otišle. Nije istina. Bio je pun buva. Rukama sam vadila i krpelja i buve od njega. Nije mi groza. Jer ih volim. Ali, kad otac zna da laže, onda dete čuje, sluša, uči. Eto prvo njegovo obrazovanje, da laže. A njegova vjera da to popravi, nema je. Jer nema ko da ga poduči, nema ko da ga podrži. A gdje mu je motivacija? Za čim motivacija? Ne želi knjigu da uhvati u rukama. Da se motiviraš, da nešto naučiš, da nešto znaš, onda bi trebali da ga teraju da uči. Kad nauči, može postati neko. Nije važno da li je on u ličnom broju jedinica, jer oni misle tako, ako je on jedan, on će da bude vođa i glavni. Nije tako. Ima viši i niži tip, a niži tip zna se kakav je. Pričala sam o tome, pa nađite video, pa preslušajte da ne pričamo sad o tome. Desilo se nešto što neću sad da pričam onako, ali videli su komšije, javili gazdi, gazda je došao kao gazda šta bi trebao da dođe. Ja sam mu sve ispričala šta je bilo. Otišao kod njih. Kad za 5-10 minuta, eto ti komšije. Šalio se zašto nisam mu ja rekla njemu, nego gazdi. Se radilo o detetu. Iste takve slučajeve bilo je preko 100. Da ne pričam, svako ima svoju priču, tako da bolje ja ostavim to neko drug da ispriča. Ja ću svoju.
Znači, kad sam mu rekla da nisam ja, nego da je drugi, da taj drugi je javio gazdi. I da ja još i nisam ni znala da u auto ima još i drugih ljudi, druge osobe, koji su sve to vidjeli i začudili su se kako se mali odnasao sprema mene. Stara žena koja ima preko 50 i neke godine, da tako priča sa mnom, da tako radi sa mnom, to nije vaspitanje. Pa još se bune. Jer još im je teže zašto tako kažem. Jer sve što uradim neko dete, ko je kriv? Prvo roditelji, pa onda okolina. A za okolinu ja ne mogu da kažem jer to dete nema s kim ni da se druži. Nikoga neće. Zašto? Jer su ga naučili tako da bi lagao, krao, uzimao tuđe, bez pitanje. A kao dete mogu da kažem da je bilo dobro i da je dobro. Ali ja sam takva da kad jednom kažem ne, izbacila sam komšiju napolje i nikad više nisam htjela da mi uđe unutra. I na njegovo zdravo ja ne odgovaram. Nemojte učiti djecu da lažu. Nemojte djecu da učite da nisu socijalizirani. Nego pustite ih da igraju. Naučite ih da čitaju. Naučite ih da smetaju. Naučite ih da završe školu, obrazovanje, da postanu neko. Stvarno. Svaka bivša republika, država ima mnogo slabo posla, ali uvek se nešto nađe. Kad imaš želju, kad u mislima ti zacrtaš šta želiš, kad tvoje emocije počneš da vibriraju, kad počneš da vizualiziraš, kad pretvori sve to u akciju, počneš da tražiš posao, kad počneš i znaš kakav želiš, onda sve dolazi. Znate da karma šta je? Da sve što uradiš, vratiti se. Nemojte to raditi. Nemojte. Na kraju ću da kažem samo da dete je ostalo isto. I pored toliko pričanja od ljudi, jer svima pravi štetu, posebno kad su mu roditelji nisu kod kuće, on tera inat i uči da to pravi svakome na svetu ako može, posebno onima sa kim ne pričaju. Opet vaspitanje, opet škola od njegove roditelje. Jako mi je žao, jer dete nije krivo, krivo su oni koji ga vaspitavaju. Uskoro i okolina, ona jedinica, može da bude jeste vođa, ali vođa kriminalaca, vođa lažova i sve što je najniše. Hvala vam na oslušanje mog videa. Nemojte dopustiti da vašu decu su takvi, nego od malenih noge vaspitavajte ih kako treba. Nek zna se da treba sami da odlučuju, da pronađu sebe, da žive za sebe, ali ne na takav mizeran način. Ne na takav način da bi mogli da svakome naštete. Ne, to nije pravilno. Nađite mu motiv da bi učio. Nađite mu motiv da bi nešto radio. Nađite mu afirmaciju ako ne zna da bi to postigao. Pa podignete mu vibracije.
Pa naučite da motivira, da meditira. Pa ljudi, od njega će da bude čovek, ali samo tad. I svaki misao ko on pomisli, ko i bez da izusti reč, njegov misao putuje do Boga ili univerzuma, ko kako hoće i u kome voje.